Bježi. Ej. Svetlo, kamera, akcija. Puška se. A možeš ti to tebi će tebi će odmah kao tvoje. Znaš, ne? Vidim! Puno bubuljica! Šuti! Dogovoreno! Važi, važi! Hoć. Važi, važi! To moje, znaš? Što važi? Moj čači ti je kredit. A, ba da, mi smo njega novega uzeli, da. 74. Jel' tako? Tako nešto, da. Novo. Pa novo vidiš da je original boja, gledaj. Ja i ti išli po njega. Pa da. Kad se bježalo. 91. Mi smo išli po njega 74. A dobro. Ko će batina? Ti. Ko ja? Jok, ja. Gabriel, daj ne. Dobri den. Ćao. Ćao. Daj kolac. Imaš koji nešto. A ja ću posuditi. Ti. Beži bre, beži bre. Neću bežati. Daj, zaključam vrata, ovo topijano. Važi! Ti! Ne pljuj po gumi! Ajoj, sad moram isto odmah brisat. Ajoj, riru. Jesam riru. Ne pljuj po mom traktoru. Sad to briš. Neću. I neću. Aj, sad bi rekao da moram ići brisat. E pa da.
O, pa daj, gledaj, ko nov, vidi, ko nov, vidi, aha, ko nov. Važi. Važi. Joj mi. Treba ga malo lakše zbuditi.